Palanački Dunav Fest ove godine održava se u periodu od 22. do 24. avgusta i ove godine doći će do fuzije različitih muzičkih žanrova, a sve u cilju promocije rock'n'roll kulture. Šta posetioce očekuje na ovogodišnjem Dunav Festu, rekla nam je PR festivala Tamara Jožić. Pa prvenstveno da razjasnimo za sve naše buduće posetioce upravo tu saradnju FEP-a i PDF-a ove godine. Nama izuzetna čast i zadovoljstvo što ćemo biti negde deo i njihove priče s obzirom da oni proslavljaju već 25 godina i želim da i mi toliko potrebujemo i duplo, a i oni i mnogo više od toga. Tako da bitno je da napomenemo da se naša saradnja ove godine ogleda u tome da Festival ekološkog pozorišta za decu i mlade pomogao je pri izboru negde muzičkom novogodišnjem FEP-u, svakako oko bookinga dobrog dela izvođača i pomoći će nam dakle oko izbora za bend koji će nastupati pred našeg headlinera festivala Nikola Pekovića Kolje i tim eto doprineti takođe festivalu. Kada u pitanju je sam program, on se odvija, to je takođe bitno da pomenemo jer je to konfuzija ljudima takođe zbog FEP-a, ispred sportske hale Tikvara, kako je i bilo prve godine kada je održan prvi Palanački Dunav Fest, tako da vraćamo se na staro mesto, na mesto dakle smo i počeli. Prvi sam dan festivala, taj 22. Jeste otvaranje oba festivala, dakle i festivala ekološkog pozorišta za decu i mlade i našeg, i bit će besplatan, znači ulaz je besplatan, a drugog i trećeg dana festivala, kada je samo zapravo PDF, ulaz se naplaćuje. Ulaznice su već u prodaju na GeekSix prodajnim mestima, takođe i online na njihovom sajtu, a kada u pitanju je opština Bačka Palanka, mi ćemo ubrzo i izbaciti podatke o tom gde će se ugrađani i meštani naseljenih mesta moći da kupe svoje ulaznice fizički, dakle, lično negde već na nekom prostoru. Što se tiče programa ove godine, već pomenuh Kolju, on biće i deo festivala ekološkog pozorišta za decu i mlade kao deo žirija u njihovom programu i svakako headline našeg festivala. A pored njega tu je i bend Čovek bez sluha, verujem takođe da jesu svima poznati. Ono što istakli smo u samoj najavi jeste da biće fuzija, dakle mnogo različitih žanrova, te ćemo mi imati gramofonđi i Butch Cassidy, Ljubičice i neki od DJ-eva kao što su Chicken Baloo, podrška sa lokala, Uroš Dejak takođe, zatim Kick Kong i mnogi drugi. Mi smo već izbacili, dakle, onako potpuno celokupan program što možete potražiti na dakle, stranici Facebooka, zbog stranici PDF-a i satnica, verujem da biće negde kada blagovremeno budemo se i bližili samom festivalu.